Prizren, Osojane, Goraždevac, to su putevi kojima je naša Sanja Lubardić išla sa mitropolitom Amfilohijem. Duže od deceniju najtešnje su sarađivali i juče u oproštenoj poruci i zahvalnosti piše Sanja da je bio putevoditelj njen i njene porodice. Dobrodošlicu u jutarnji program želimo urednici gradskog programa na televiziji Studio B. Hvala što ste tu, Sanja, ili si tu, ko ćemo na ti, na vi? Da, kako inače jesmo, prirodni i spontani. E, onda ćemo, dok smo kod prirodnosti i o odnosu koji ste imali, koliko je trajao i kako započeo, kako ste zajedno stvarali Svetigoru i sve druge toponime kada je o duhovnosti reč u Srbiji. 1997. godine mene je Studio B poslao u Crnu Goru da napravim dva intervjua sa Milom Đukanovićem i Momirom Bulatovićem, čija je koalicija, odnosno saradnja, upravo tada bila pukla. I onda smo zaključili u pripremama koje smo imali u Beogradu da bi bilo jako dobro da imamo i neku treću neutralnu stranu, odnosno da pokušamo da dođemo do mitropolita Amfilohija, da nam da intervju, da on da nekako svoje viđenje kao pomiritelj te dve žestoko suprotstavljene strane već tada. I on je to zaista i prihvatio sa lakoćom i radošću. Nikad brže nismo zakazali intervju. Kada smo razgovarali sa ovom dvojicom političara, uveče smo otišli do Cetinskog manastira, gde nas je on primio u svojoj sobi, jednoj jedinoj koju je imao, i razgovarao sa mnom o politici, o povratku vere u Crnu Goru, o nekim životnim temama za običan narod, koje su nažalost evo aktuelne u Crnoj Gori i svuda i skoro 30 godina kasnije. Tako smo se sreli, on je voleo da pita za mišljenje ljude koji su stručnjaci u nekim oblastima. Ja sam bila, dakle, kao novinar tu. On je rekao da ima ideju da napravi radio. Znao je, naravno, za Studio B radio, tu je živeo je u Beogradu dovoljno dugo i često boravio, da je znao za kult naše kuće. I rekao, ali sad to su momenti koji se pamte. Ja sam slušao, to je jako dobro, da li može da se napravi nešto slično, a da bude crkveno? Mi smo već napravili neke dogovore, ja sam rekla da naravno uključite nas kada god treba, tu smo potpuno pro bono, ćemo pomoći savetima i svojim učešćem, i zaista je to eto, on koristio na najkreativniji mogući način narednih 12 godina koliko smo neposredno sarađivali na tom projektu i nekim drugim. I poznavala si ga, dakle, i kao teologa i kao čoveka. Kakav trag u tvom srcu ostavlja? On je bio neobično topao i otvoren čovek. Odmah se videlo fantastičnog, renesansnog znanja. I bilo je zadovoljstvo kada vas neko, tako znalo se već veliki, verovatno u celoj našoj istoriji, maksimalno uvažava kao sagovornika. I kao ženu, postoje predrasude o ulozi žena u crkvi, on je neko ko je za mene lično i celu moju generaciju pomerio te granice. Dakle, pamtim pre svega to apsolutno poštovanje i uvažavanje koje je on pokazivao prema meni i drugima kao sagovornicima. Toga se prvog setim, eto, te neverovatne ljubaznosti i blagosti i uvažavanja. Važno mu je bilo i Kosovo, osim ljudi, zbog čega? On je imao zvanično i titulu egzarha Pećkog trona, dakle čuvara trona Pećke patrijaršije, i bio je posle problema u eparhiji Raško-Prizrenskoj i administrator. Ali pre toga gotovo je deo školovanja i formiranja svakog episkopa Srpske pravoslavne crkve da neko vreme provede na Kosovu, zato što su tamo naše najstarije svetinje i tamo je ta čuvena Prizrenska bogoslovija. I on je takođe često boravio na Kosovu i Metohiji. Najdublje i najduže se zadržao posle odlaska naše vojske i policije 1999. godine. Onda je, sećamo se svi, počeo onaj neviđeni masakr, komadanje Srba,
otmice, sad to znamo uglavnom kao žutu kuću, ubijenje celih porodica, pošto KFOR još nije došao u punom kapacitetu, on je išao po terenu i to sad zvuči vrlo neprijatno, posebno za jutarnji program, skupljao delove tela ubijenih Srba, molio se nad njima i sahranjivao ih. Bezbroj je taj tih fotografija, neke smo juče videli gde ih umotava u ćebad, on sam svojim rukama, jer on je radio sam to sa jednim đakonom na terenu. To je tema i večerašnjeg filma koji ćemo mi prikazati Aleksandra Đurovića u 7 sati, vidite, ja neću. Tako da će moći gledalci ponovo da vide kako to izgleda. Sarađivao je i sa patrijarsima i papama, imao je važne diplomatske odnose. Na koliko jezika je razgovarao sa onima sa kojima je pričao? Ne. Pa evo, ja sam negde juče uspela da sa ljudima zaključim da je to bilo verovatno 8 jezika, zato što je u poslednjih par godina brinuo o pravoslavcima u Južnoj Americi i posebno je voleo da ide u plemena onih čija to zemlja zapravo jeste, dakle u indijanska plemena u Amazoniji i u raznim drugim oblastima Južne Amerike, pa smo tako ustanovili da je znao i španski. Znao je najmanje 8 jezika, studirao je uz Bogoslovski fakultet i klasičnu filologiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu, onda on završio je Bogosloviju Svetog Save na kojoj se već uče neka 4 jezika, ali to na stranu, on je lično, direktno razgovarao sa papom Franciskom, sadašnjim, sretao se i sa papom Jovanom Pavlom II. I sa najvišim predstavnicima Vatikana širom sveta i samog Rima. I razgovarao je sa svim patrijarsima, kao i političarima njega su primali i ljudi ranga američkih državnih sekretara, dakle on je sreo i Madeleine Albright i francuske premijere, razgovarao je i sa Putinom, dakle imao je u Italiji već naravno redovno bivajući i u Vatikanu, imao je vrlo, vrlo bogatu diplomatsku aktivnost. Nama bliža Crna Gora, šta je trag koji ostavlja u njoj? On je zatekao kada je došao, bio je 5 godina pre nego što je otišao u svoju rodnu Crnu Goru, bio je vladika Banatski. I o tom periodu se malo zna zato što Banat je miran i tu nema nikakvih, kako bismo rekli, političkih razmirica. I mnogo su ga voleli i Rumuni i Srbi pravoslavni i svi drugi. 90. on odlazi u Crnu Goru i zatiče potpuno devastiranu svoju mitropoliju, dakle doslovno i srušene crkve, razorene, i počinje obnovu. Jako malo monaha i sveštenika je bilo, Ostrog tada, početkom 90. nije bio ovo što je danas, manastiri su uglavnom bili pusti i ta obnova koju je on započeo uz širenje crkvenog, da kažemo, uticaja u reči među narodom je najznačajnije što je on uradio, i vidimo koliko je to poraslo u stvari za ovih 30 godina. Došlo je do toga da je crkva ispostavilo se i glavni političkog uticaja faktor u Crnoj Gori. Politika piše ovog jutra da je otišao neustrašivi srpski pastir. Ko će ga, Sanja, naslediti? Formalno to mora jako brzo da se rešava, i kada je isto od koronavirusa umro vladika Valjevski Milutin u roku od 24 sata, sinod u Beogradu postavlja administratora. Za vladiku Valjevskog to je vladika Šabački Lavrentije, i to administriranje traje već jako dugo od početka epidemije. U ovom slučaju to je potpuno očekivano, sinod juče popodne odlučio da bude vladika Joanikije, on je vladika u Nikšiću i potpuno je prirodno, u njegovoj nadležnosti recimo jeste manastir Ostrog, potpuno je prirodno da on kao učenik za sada bude i naslednik, odnosno neko ko administrira mitropolijom umjesto počivšeg mitropolita Amfilohija. Neće biti konačne odluke o tome ko je novi mitropolit dok ne bude sabora. A sabora neće biti dokle god traje epidemija. Sabor je kada svih 30 i nešto vladika dođe u Beograd, i onda oni svi potvrđuju ili ne predlog da recimo neko bude nečiji naslednik na tronu. Ali rano je za to zaista. Dok smo kod sabornosti, gledali smo ekskluzivne snimke iz Crne Gore o zajedništvu. Čitav klinički centar, svi zaposleni u njemu krenuli su da odaju poštu. Kako će Amfilohije biti sahranjen?
Da, bilo je raznih pretpostavki u prvih par sati gde bi on mogao biti sahranjen. Očekivalo se da će to biti Cetinje na kojem je i stolovao, ili da bi mogao čak biti Ostrog. Međutim, on je inicirao da Podgorica dobije, nekad zaista tvrda komunistička Podgorica, dobije veliki hram Hristovog Vaskrsenja. To je taj saborni hram po ugledu na Svetu Sofiju ili na hram Svetog Save. I taj hram je pre par meseci do godinu dana potpuno završen. Zaista je veličanstven i on je izrazio želju za života da bude tu sahranjen i pripremljeno je već dok je još bio živ i zdrav i to grobno mesto. Tako da će sahrana biti u nedelju u hramu Hristovog Vaskrsenja uz brojne komplikacije, naravno zbog epidemije koja je u Crnoj Gori u eksploziji već par nedelja. Ići će tamo naravno da služi za upokojenu, tako se kaže, liturgiju i patrijarh srpski Irinej naravno i sve druge vladike koje mogu da doputuju, ali evo već sad vidimo po društvenim mrežama posebno da i vernici, dakle Beograđani na primjer, ljudi koji žele sami da se organizuju iz raznih mesta, takođe se raspituju za brze testove da bi sutra mogli da budu u Podgorici. Testove na koronu, naravno. Volela bih još par reći da čujemo o toku bolesti i o toj simbolici datuma rođeno Božiću u 38. otišao na veliki praznik. Šta o tome možeš da nam kažeš? Pa da, juče su ljudi komentarisali kako je on otišao na bolničko lečenje na praznik začeća Svetog Jovana Krstitelja, a upokojio se evo u oči današnjeg praznika Svetog Petra Cetinskog. To je svetitelj za kojeg se on lično založio da bude kanonizovan i tek smo ga onda u stvari upoznali u pravom obimu. Vrlo jaka simbolika zato što se na Cetinju čuva ruka Svetog Jovana. Pa eto, i to je povezano. On je bio u vrlo intenzivnom kontaktu sa ljudima, nosio je masku uglavnom, ali ne baš naravno u svakoj situaciji, jer i njegove godine i sama dužnost koju je obavljao su specifični. Dakle, imao je nekoliko dana neke lakše simptome, čak je odbio da se testira u jednu trenutku jer je verovao da je to neka lakša sezonska prehlada. I onda je pošlo na gore u stvari, utvrdilo se da ima upalo pluća, testiran i smešten u bolnicu, rekoh, 6. oktobra. Tri nedelje je bio u bolničkoj sobi, skromnoj, običnoj, dakle bez ikakvih specijalnih uslova. I prošle nedelje je testiran na koronavirus i bio je negativan, ali je ostala upala pluća. I išlo je zaista dobro do preksinoć, do petka uveče, do četvrtka uveče, kada se proširila informacija, svi smo je brzo dobili, da mu nije dobro i da je na respiratoru. On je i tog dana, neposredno pre nego što mu je stavljen respirator, hodao kroz bolničke hodnike, pošto je insistirao da bude aktivan koliko je mogao u 82. i pod upalom pluća, ali evo za nekoliko sati je, kao što lekari i kažu da sa upalom pluća od korone biva, sve pošlo nažalost na gore i završilo se njegovom smrću. Nebeski hor, pišeš, će pevati Ječam žela. Šta je Srbija izgubila odlaskom Amfilohija? To je bila njegova omiljena pesma i on je, gde god je bila prilika, voleo da sa decom ili sa kogoda je tu i sam zapeva Ječam žela, jer mu je to nekako bila simbolika svega vezanog za Kosovo i za život Srba i za radost života i za tugu podele. I to je pesma koju on sam pevao i molio druge da mu pevaju kad god je bila prilika. Interesantno je, i sad kruže fotografije, mislim, ja sam to gledala uživo, ja stvarno nisam, racionalista sam potpuni, ne verujem ni u kakve energije, magične moći i ostale stvari, ali Amfilohije je čovek na kojeg je ne jednom sletela ptica, to su slike koje smo videli, koji je neverovatno privlačio sve ljude, pa ispostavilo se i sve životinje. Dakle, sad ćete vidjeti na mrežama te slike gde njemu na ramenu golub ili na ruci vrabac, ili gde čak drži zmiju i sa osmehom stoji. Šta smo izgubili? Pa izgubili su Srbi u Crnoj Gori mnogo. Izgubili su podršku, ne Srbi, hajde da kažemo ovako, dakle, Dritana Bazović je Albanac, čovek koji je otišao na sastanak o formiranju vlade na Ostrog kod mitropolita Amfilohija. Mislim da to dovoljno govori o njegovom uticaju, iako mu se svašta spočitavalo kroz vreme. Izgubljena je jedna jaka, stabilna i rekla bih toliko
sigurna u svoje znanje i u svoj identitet osoba, da će se to osetiti u Crnoj Gori pogotovo. Ako su pametni ljudi u Crnoj Gori, političari koji su sada u poziciji da formiraju vlast, ovo bi trebalo ovu situaciju da iskoriste, i vidim da juče jesu, valjda je to najava, za prekid svih razgovora o tome ko koga više voli i ko za koga u stvari radi. I da završi priču o toj novoj vladi, jer to je on, mitropolit je doslovno završio posao za njih i umro. Dakle, izgubljena je ta jedna izuzetno jaka figura, jedna snažna ličnost, jedna podrška svim, ne samo verujućim, nego svim ljudima. On je osoba koja je vrlo rado komunicirala, imala možda i previše za crkvene standarde razvijen taj društveni dijalog, to je sad popularna kovanica. Dakle, izgubljena je neka vrsta, ono kako sam napisala, putevoditelja, jednog razumnog, mudrog, obrazovanog, svetskog čoveka koji je znao da vidi nekoliko koraka unapred. To je preko potrebno u ovim vremenima, eto toga sada, makar s njegove strane, nema više. Šta ostaje? Šta je najvažniji savet koji si od njega dobila? Nešto što bismo mogli kao finale za ovaj razgovor da iskoristimo? Da, jedna apsolutna širina duha i širina gledanja na svet. Dakle, on je, rekao, poslednjih par godina mnogo vremena provodio u Amazoniji, to se ne zna dovoljno, u Južnoj Americi, razgovarajući sa malobrojnim pravoslavnima tamo. Apsolutna širina, lišenost svake ideologije, lišenost svake osude, mada neke njegove izjave koje su izvlačene iz konteksta često su delovale kao da je on nešto presekao mačem. Dakle, potpuna otvorenost za sve različitosti, za sve drugosti i ne ona prazna priča o ljubavi i o toleranciji. Tolerisati nekog znači podnositi nekog. To nije dobar pravac kojim se ide, kao što sad vidimo ovih dana u Francuskoj, trpeti. Ja stvarno neću, i naučila sam to u crkvi od njega, neću da nekoga tolerišem. Ja hoću da uvažavam drugu osobu. Dakle, da poštujem to što je ona drugačija. Ne da podnosim, nego da poštujem. I to je lekcija koju ću ja lično pamtiti i verujem svi oni koji su ga znali. Čuli smo je, zapamtili, i hvala na razgovoru. Sanja Lubardić, urednica gradskog programa televizije Studio B, bila je sa nama. Lep pozdrav i do skorog susreta, Sanja. Ideologija može i možda bi trebalo da bude ta da smo ljudi. Mi imamo predlog za vas. 858 na 3030. Da budemo ljudi ovog i svakog drugog jutra. Sad vas molimo za pažnju i za, ukoliko držite telefon u ruci, slikanje ekrana kako biste videli sve te brojeve. Ukoliko uplatite novac na žiroračune koji će biti na malom ekranu, zajedno spasavamo život maloj Aniki. Pa učinite što je do vas. 858 na 3030.